Regionalna deponija Pirot, tradicionalno, a u saradnji sa lokalnom samoupravom grada Pirota, ovo je šesta godina za redom kako organizuje nagradni ekokonkurs. Konkurs je namenjen deci na teritoriji celog Pirotskog okruga, što znači da na konkurs mogu učestvovati deca svih predškolskih ustanova, svih osnovnih, a eto ove godine je novina, moram da napomenem, i deca svih srednjih škola takođe na teritoriji celog Pirotskog okruga. Konkurs je podeljen u četiri kategorije. U prvoj kategoriji spadaju deca predškolskih ustanova i njihov zadatak je da od reciklažnog materijala naprave kostim, neku masku po svom izboru i organizovat ćemo ekomaskembal za njih. Eto, to je takođe novina ove godine. Deca će prodefilovati toga dana, bez obzira na to da li su dobitnici nagrada, okupit ćemo decu da svi toga dana, znači, organizujemo taj ekomaskembal. Druga kategorija su učenici od prvog do četvrtog razreda i to znači da oni imaju zadatak da nam pošalju ekofotografiju. Tema ove godine za ekofotografiju je najlepši kutak prirode moga kraja i deca će nam slati šta je to po njihovom mišljenju, šta je to za njih najlepši kutak iz prirode, gde se oni to najlepše osjećaju i šalju nam na mail koji je do sada isti, konkursdeponija@gmail.com sa svim potrebnim podacima, imenom i prezimenom, nazivom škole, kontakt telefonom roditelja, mentora ukoliko imaju mentora. Treća kategorija su učenici od 5. do 8. razreda i njihov zadatak je da napišu literarni rad na temu Pirot ne pripada samo tebi, zato ga od otpada poštedi, a za Dimitrovgrad, Babušnicu i Belu Palanku, znači za njihov kraj, svako od učenika će pisati eto temu vezanu za svoj kraj. Četvrta kategorija su, eto kao što sam napomenula, učenici srednjih škola i njihov zadatak je takođe pisanje literarnog rada na temu Reciklirajmo za Pirot, Dimitrovgrad, Babušnicu ili Belu Palanku. Eto kao što je za treću kategoriju, svaki učenik će pisati eto vezanu temu za svoj kraj. Konkurs je zvanično objavljen 15. maja i traje sve do 31. maja. Eto, već su počeli da nam pristižu radovi, što nam je veoma drago. Očekujemo dosta radova, kao svake godine. I to nam je jedan od pokazatelja da, eto, upravo sama organizacija konkursa i cilj podizanja ekološke svesti kod dece, da, eto, i utičemo stvarno na decu, s obzirom da nam pristižu svake godine radovi iz celog Pirotskog okruga i, eto, stručni žiri zaista svake godine ima veoma težak zadatak, ali, eto, odaberu se oni najbolji radovi, podelimo deci zasluženo osvojene nagrade i eto motivišemo ih da svi zajedno radimo na očuvanju i zaštiti životne sredine i prirode, eto što nam je svima prioritet i što je glavni cilj. I eto, cilj takođe organizovanje nagradnog konkursa je upravo obeležavanje 5. juna, Svetskog dana zaštite životne sredine. Dodela nagrada održat će se 5. juna, upravo na Svetski dan zaštite životne sredine. Svečana dodela nagrada će početi o 12 časova u parku Tvrđave Kale i eto pozivamo sve da dođu toga dana, da se zajedno družimo, da podelimo deci nagrade, pridružit će nam se i prošlogodišnji dobitnici nagrada i eto svi zajedno obeležimo taj dan i radimo na očuvanju i zaštiti životne sredine i prirode, što je svima nama zajednički cilj.